おいミルコ、おいミルコ、分かってるよな、分かってるよな、今フジト次は俺だからな、分かってるか。Ne žele valjda opet ući u ring sa Mirkom, vjerojatno da. Opa! Toliko ga je gurno da je pao na pod. Evo, meč odmah. Ovo bih rekao ipak da je malo šova, a možda i nije skroz. Ne, evo, Mlinarić, Drviš, tamo leti sve. Što je trebalo tamo? Fujiti, ali smiju se, smije se tamo. Fedor, da vidimo. Dobro, malo šova. Dobar šov. Za kraj, da. Lako je sad kad je Mirko umo. Ali je barem zagrijan za razliku od ovih. Dobro. Smirit će se to sve, evo, stvorena su neka nova prijateljstva, može se razgovarati i o nekom sljedećem meču. Ali možda, ovaj... možda Mlinarić držiš dobar meč. Da, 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 pokazali su se u dobroj formi. Odmah, da. A za to vrijeme tužni Satoshi Ishii. Još uvijek si, sjede na tamo podu. Sjedi na ovim svojim gumenim nogama. A ništa, možda treći put.